kada voziš treba da znaš. Pri brzini od 50 km na čas. Kad pogledaš u mobilni, na samo 2 sekunde. To je kao da prolaziš dužinu 3 autobusa zatvorenih očiju. Ne koristi mobilni dok voziš. Umna drum. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Kada voziš, treba da znaš. Ako voziš brzinom od 60 km na čas, a nemaš vezan pojas i sudaraš se, jačina udara je ista kao kod pada sa 5. sprata. Veži pojas. Umna drum. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Kada voziš, treba da znaš. Čak i pri brzini od 60 km na čas, prilikom sudara, jačina udara je ista kao da je na tvoj auto pao slon sa 10 metara visine. Uspori, umna drum. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Treba da znaš. Kad kočiš pri brzini od 100 km na čas, treba ti dužina fudbalskog terena da se zaustaviš. Uspori, umna drum. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije.